Rekli smo da je derbi kola i kao što smo vam i pričala, otpor im je to prvo poluvreme, fizički smo spremni od njih i ta fizička sprema je definitivno na našoj strani, svaka ekipa nam da neki mali otpor u prvom poluvremenu, posle u drugom mi razigramo i odigramo našu igru, ne može nam niko ništa što bi rekli. Mnogi će verovatno da me sad osuđuju, moglo je da bude, ne znam, 10 razlike, 9 razlika, ovoliko ili onoliko, ali moj princip je taj da mlađi dobiju šansu jer je njihova budućnost tu, sutra, preksutra da mogu svaku igračicu da zamene. Prvenstvo nam je dugo, na kraju krajeva ne daj Bože da dođe do neke povrede, a i pošto nam je cilj ulazak u Super B-ligu, tamo nam je tekako svaki igrač zlatan zlata vreda. Ja samo njima sam se sad zahvalila i čestitala, ovo je moj prvi trenerski derbi sa nekom takmičarskom ekipom i pobede i to bi posvetila eto moj mama. Ja se zahvaljujem publici, ali pre svega vama, medijima, svima koji ste nam pomogli u promociji ovog derbija. Malo smo i mi tu sa plakatama i pozivanja drugara, prijatelja, rodbine, tako da eto, malo i rukomet vraća svoj epitet kolektivnog sporta koji je uvek zanimljiv i uvek neizvest. Protiv Žitorađa neće biti derbi, verovatno ne znam koji, ali ja očekujem derbi prvenstva uopšte, da će biti zadnje kolo protiv Neise u Nišu i da će to i odlučiti jesenjeg prvaka. Kažem, imamo još tu jednu jaču utakmicu u Žitorađi, one su izgubile od ove ekipe, što ne bi trebalo, međutim mi se spremamo, naravno, kao za svaki derbi. Posle toga nam dolaze neke slabije ekipe gde ćemo malo sa radom da prikočimo, što bi rekli, da bi posle tempirali formu za zadnje kolo protiv Neise.